Ovo troje ljudi napravili su nešto najhrabrije. Izložili su svoje kako bi spasili tuđe živote. Čula sam gospođu da vrišti, vidjela sam auto koje je upao u more i ne znam, išla sam za njim i to je to. Tako mlada Katarina opisuje svoju priču koja se dogodila u siječnju ove godine. Bez razmišljanja je skočila u hladno more i spasila dvoje ljudi. Razmišljala nisam o ničemu, trenutak je bio, kako bi vam rekla, brzo, ne znam, instinktivno, refleksno. Tako je razmišljao i Riječanin Dejan Grubljašić, koji je spasio muškarca iz zapaljenog auta. Jednostavno sam izletio iz auta i rekao sam sam sebi da ja ne mora spasiti ljudski život. I kad sam otvorio vrata, kosa mu je bila u plamenu, sjedalo mu je izgorilo ispod njega. Čovjek je bio u plamenu i da nisam došao neki 20 sekundi i izgorio bi. Oni su mi jako zahvalni, stalno mi se zahvaljuju, da mi je već neugodno malo. Skromno komentira hrabri Kruno koji je spasio peteročlanu obitelj iz goruće kuće. Zapravo nisam razmišljao, to je više bilo onako, sjetio sam da imaju dvoje male djece, to su blizanci, dečko i curica. I ne znam, prvo je bilo onak, njih izvučemo van. Zbog nesebičnosti i hrabrosti, ovi su mladi ljudi zaista pravi heroji.